Opiši me u tri reči. Ovo treba ti bude ovako. Jel se veznici računaju kao reči? Ne. Šarmantna u pičku materinu. Ćao, ja sam Filip. Ćao, ja sam Asija. I mi smo u vezi, ja mislim. Koliko dugo ste da? Zavisi kako se uzme, oko dve godine. Zavisi kako se uzme, da. Samo smo transitionovali u... Zašto me voliš? Pa, najkraći i mogući odgovor jeste taj što sam srećna pored tebe. Da. Ja ne znam da li je prošao jedan dan od kako si ti ja znamo da nisam umrla od smeha. I to obožavam što se osjećam pored tebe fenomenalno i plus to što imaš veliki kurac. Kada bismo imali trojku, s kojom osobom bi to bilo? Sa... Kojom? Exactly! bilo korem, ti biraj. Znam s kojom bi ja. Ne, čekaj. Jo, mora jedna. Ali ti samo ne dođeš tu. Ovo, imamo tri drugarice. Da moraš da mi daš neki duhovit nadimak u vezi, sa mojim telom, koji bi nadimak to bio? U nekom trenutku sam isprogramirao aplikaciju za telefon, koja je generator nadimaka. Bukvalno ono kao uzme random slogove i onda ih spaja. I onda tako nekad bude gliša, nekad bude ono kao... Gliba. Gliba, kića, jedna mi je ispala klića. Guzičica, osim što ima guzičetinetinu. Šta je nešto što si od uvek hteo da mi kažeš, a nikad nisi? Let's make babies! Da, on je inače bio veliki protivnik beba, dece, braka, svega toga. Kad smo se upoznali, bio fuzom. I onda izašao Mandalorian i prosto kad sam video bebu i odu... Svesni si da vaša beba neće tako. Šta je nešto što bi promenila kod mene? Volela bih da možeš da vidiš boje. Samo zbog moje fotografije i zbog... Samo zato, što je najsebičnije razlog da želiš da vidim boje. A i da me ne bi cimao za video da ti stalno ovaj kolor korekciju da radim. A ovo molim te popiju, pošto ne želim da znam. Šta te kod mene fizički odvija? Samo zato što si ti tražila. Koja je jedna tajna koju mi nikada nisi rekla? Kada ti je bio rođendan, ja sam ti rekla da je ta tetovaža, pošto sam mu poklonila za rođendan tetoviranje. Ja sam ti rekla da sam ja to kao odradila posao, pa kao to je kompenzacija, bla, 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 platila sam zapravo. To je bila ista godina kad nisi išla na more, zato što nisam imala pare. Da, da. To je ista godina kad sam pozajmila tebe 150 evra da plati Siri. Dodaj ovo na listu razloga zašto te voli. Šta je najblamantnija stvar koja nam se desila tokom seksa? Aj ti odgovori, ajde. Meni nije toliko bio blam meni, nego više kao, ja jebote s kim sam ja, tipa drugi put kad smo spavali, on se napio kao dupe i pevao je Mihajlo, jer to je Cinana Sakić? Od Šabana Šaulić. To je to, to. I onda sam ja odišla na prozor tako gola i onda je on preko kreveta išao, pao na to, ljubio mi dupe. I onda sam ja bila pao, o Bože, šta koji kut. Kad je mene najviše pojao blam, je kad sam se pomerio sa svog mesta gde sam ležao, na leđima. Ne mogu da izustim, brate. U čemu sam bolji od većine tvojih bivših partnera? Volim što si iskren sa mnom, što čak i ako se meni možda neće dopasti, to ti meni kažeš ono, kako stvari Pravda. Jesu. Tako je. Šta misliš da je najbolje u našoj vezi? To što se konstantno zjebamo, što se konstantno gnjeckamo i gnjavimo i grlimo i što radimo ovo. Kakav ti je bio prvi utisak o meni? Prvi put se zapravo ne sjećam, ali drugi put kad sam ga vidjela, sam mu prišla i rekla, Bože koliko si prelep. To je bukvalno bila moja prva rečenica koju sam mu rekla. Šta je najdetinjastija stvar koju radim? Nemoj bibo, nemoj kića. Da. Da, to kad krenemo da se kreveljimo, mislim, generalno, brate, potpuno smo detinjasti sve vreme. Kad ona tipa sedi za kompom i radi, ja sam prišunjem onako kao u crtaču, da. Ali uopšte nisam tih. Prišunjem prilično očigledno, naravno. Da, i ona onako vidi me i kao radi, pravi se da me ne vidi i onda se ja kao prišuljam, to tako zovemo. I onda kao, aaaah! I ona, joj, ko je to? Ja nisam te videla ni čula.
Kada izbrojim do tri, u isto vreme treba da kažemo koliko dece bismo voljeli da imamo jedno s drugim. Ajde. Zamisli da smo se tek smuvali, koliko bi ovo bilo neprijatno pitanje. 1, 2, 3. Dvoje. Nailed it. Gde se rangiram na listi tvojih seksualnih partnera? Ovo znam. Što sam ovo radio kao neki džani nekome. Koja moja osobina ti se najviše dopada? Znam koja mi se ne dopada, to što overuseuješ foru do kraja života, ono, ne može. Dobro, pusti me da kažem jedan posljednik. Ajde. To je nekde ono kao love-hate odnos koji imam sa tvojim humorom, gde kao overuseuješ foru, ja to prezirim, ali dalje se smijem. Da, neko bi nazvao to stokholmski sindrom, ali... Da li misliš da ćemo zauvijek biti zajedno i zašto? Pa mislim da hoćemo. Što kidamo? Da li bi radije umro pre ili posle mene? S jedne strane ne želim da patiš, s druge strane ko te jebe.